Što se tiče izdvojenog odeljenja u Dimitrovgradu, tamo imamo profesori klavira koji imaju punu normu u Dimitrovgradu, dok profesor harmonike dopunjuje normu sa časovima, u stvari časove koje ima ovde u Pirotu, u Babušnici, dopunjuje normu i sa Dimitrovgradom. Što se tiče violine, violina je zastupljena sva tri objekta. Isto tako, profesori koji rade ovde u Pirotu dopunjuju norme u Dimitrovgradu ili u Babušnici. A što se tiče gitare, gitara je i ovde popunjena sa 100%, sve ovo preko, imamo samo izvojeno odeljenje u Babušnici, isto odsek gitare, dok u Dimitrovgradu nemamo odsek gitare momentalno. Ako budemo obezbedili profesore, nastavnike, gitare, onda ćemo otvoriti sigurno i u Dimitrovgradu.